Ovde ispred zatvorenog bazena, gospodine Đorđeviću, počeli su radovi na izradi, ako se ne varam, kako ste najavljivali, novog adrenalin parka. Evo da čujemo više detalja, velika je površina u pitanju i verovatno će to biti jedan nov, jako lep sadržaj za mlade da se zabavljaju. Pa jeste, mi se sad nalazimo u fazi kada smo uradili puno toga na projektu koji radimo u okviru prekogranične saradnje sa opštinom Vršac iz Bugarske. Vrednost celog projekta je oko 600.000 evra, naš deo je 300.000 evra. Kao što vidite, radovi su počeli fizički, izvođač koji na tenderu pobedio Zlatko Ivanović i počeli su radovi na pomeni, znači jednom od najlepših parka koji će biti Adrenalin park koji naša omladina i deca, pirotska deca dugo već čekaju. On obuhvata, kao što vidite, veliku površinu. Iza nas obuhvata veštačke stene, obuhvata male veštačke stene za malu decu, skate park, jednu valovitu bicikličnu stazu i to će biti, po meni, još jedan prelepi objekat u našem gradu. Da, ono što je svakako važno reći, do kada radovi treba da budu gotovi i šta obuhvata naš deo ovog projekta, a šta bugarski? Pa jeste, radovi po projektu treba da završe za 5 meseci, ja se nadam da će do kraja oktobra biti svi radovi završeni pre toga. Naš deo, kao još jednom ću ponoviti i vizualno mogu da objasnim, znači ovde će ostati ova zelena travnata površina. Na kraju tamo ovog dela je, bit će jedan skate park koji može da se koristi i za rolere i za skejtove. Pored njega će biti jedna valovita biciklička staza i bit će jedna veštačka stena u kojoj ćemo dušiti koje veličine će biti. Znači i veštačka stena i valovita biciklička staza i taj skate park koji naši, kažem, naročito mlađi čekaju, a Bugari rade jedan road park, to je park sa konopcima, znači to je avantura u stvari park, za koji mi mislimo da u sledećem projektu zajedno samo zamenimo projekte, da uzmemo sve što možemo da nam bugarski partneri pomognu i da na Sarlahu pripremimo dobru kvalitetnu dokumentaciju za budući poziv preko granične saradnje. Sarlah je idealan prostor za jedan avantura park.